Da, na veliko zadovoljstvo sam došao i istim divnim povodom, a to je Pirotska Pregrana. Kao veliki fan Pirotske Pregrane, očekujem da dođem i sledeći. Kako ste promovisali? Pa izgleda dobro, obzirom da sam primetio da sajam i raste i traje, da je dobio i velikog sponzora u vidu piva, što je takođe neki prirodna, neka simbioza ko baje i pivo idu zajedno i onda prosto, znači da sam izuzetno dobro radio. Ako sam mogao da primetim, grad lepo izgleda, nekako imam u glavi ono što je južnije, to tužnije i rekao dobro, evo sad dolazim u Pirot drugi put, ali prvi put sam nešto kratko bio, nisam ni video. I sad vidim da je to jedan normalan grad, kao da sam u kući negde, otprilike, znači utisak mi je potpuno pogrešan, ali što se tiče taksija, baš je recimo 5 puta jeftiniji nego u Beogradu, tako i to mi je malo, utisak čudan. Ali ono što mi je najvažnije bilo, to je Baja, zbog nje sam došao, ona mi je u glavi odavno, kad sam prvi put probao kobasicu pre par godina, nisam znao, znači da ovaj festival postoji i evo sad ću da obiđem sve štandove i da probam od svega pomalo, nešto ću da ponesem prijateljima, rodbini sam obećao, tako da eto, to je to, spoj lepog i korisnog.